Zato što su građani uglavnom... Ovo upozorenje ne znače da će taj koji duguje 5001 dinar ostati bez struje prosto oko nove godine. Daje mu se mesec dana da plati. Dobro. Od kad je dobio upozorenje, ima mesec dana. Tako je, tako je. Dobro. Tako je. Pa imamo zakon o zaštiti potrošača. Znači, cilj je stalno upozorenje da ne bi dozvolili da se nagomilaju dugovi. Jasno. Kao što je ranije bilo nagomilavanje dugova. Zato mora ovakva jedna stalna kampanja da postoji. Stalna tenzija jedna. Stalna kampanja da bi se građani podsjećali. I to je naša najveća uloga sada. Vi sada imate vrlo, vrlo mali broj građana koji duguje za utrošenu električnu energiju. Od kad je EPS snabdevanje to izjednačilo za sve 1. jula prošle godine, ljudi više nemaju dugova. Sad je pravo vreme da se ne dozvoli da se naprave neki novi dugovi. Iz tog razloga se stalno pojavljujemo i stalno pričamo o tome. Neko je dobio ima 5020 dinara, recimo, i trenutno ima da da 3000 umesto celog tog dugovanja. Jel se to onda prosto računa kao uplata i pomera se za još mesec dana, odnosno do nekog sledećeg računa ili kako je to praksa? Nalozi stižu iz EPS snabdevanja. Dobro. Naloge nije spremao Jugoistok. Jugoistok se više ne pita oko naplate. Mi smo samo tu da izvršimo ono što je kao nalog stiglo od strane EPS snabdevanja. EPS snabdevanje je sada poslalo upozorenja u kojima kaže taj i taj građanin treba da izmiri toliko i toliko dinara. Celokupan dug, jel taj? Tako je. Da bi ovo, da ne bi ostao bez... Dakle, deo duga se ne računa. Ukoliko se izmiri deo dugovanja, to se računa ili ne? Nismo razjasnili do kraja. Računa se svaki dinar koji je dat. Ali ja sada ne mogu da vam kažem da li će EPS snabdevanje za mesec dana odlučiti da pusti nalog ili neće da ga pusti. Jer ga EPS snabdevanje pušta, ne puštamo ga mi.